Uopšte najava celog ovog meetupa je izazvala poprilično veliku pažnju, ostati ili otići, i da se negde ne delimo, želimo da pričamo na tu temu večeras. Već poslednjih godinu i po dana pričam o tome i pričam o nekim uspešnim primjerima ljudi koji su eto rešili da ostanu ovde, pa je to bio jedan od razloga zašto sam pozvan. Gledao sam šta mediji uopšte pričaju o tome i stalno spekulišu o čuvenoj cifri od preko 30.000 ljudi koji ode godišnje i onda ne znaju kakva je to stvarno cifra, priča se o odlivu mozgova, pa se podeli to sa 365 dana pa se dobije negde da se 80 ljudi u ovom trenutku pakuje. Tako smo i mi doveli večeras dvoje koji se pakuju, dvojicu. Priča se o tom čuvenom odlivu mozgova, pa su čak dodali da će Marijana Mateus da nas napusti. Tako da, sa druge strane, mediji su otkrili te programere i počeli su da pišu o tome kako programeri žive, kakve uslove imaju za rad, za život. Poprilično im je strana stvar, pa često se desi da omaše po neku temu u svojim tim tekstovima. Startit je onda rešio da to malo napravi detaljnije. Sproveli su istraživanje na 1650 učesnika, pa su došli do toga da je prosečna plata u Srbiji negde preko 1200 eura za programere. I onda se pita, postavlja se jasno pitanje zašto se i pored toga odlazi. I negde želimo da na to pitanje i na mnoga druga odgovorimo večeras. Gde idete, gde odlazite, da li idete uopšte, kako izgleda uopšte potraga za poslom, koliko dugo je potrebno da se srede papiri i šta ćete raditi kada dođete tamo. Sa druge strane, neki od nas ne žele da odu, žele da ostanu ovde, želimo da čujemo i te priče, želimo da prosto razgovaramo, ne želimo da stanemo ni na jednu stranu, jer je to individualna odluka svakog od nas, ali želimo da okupimo i da popričamo sa svima vama i sa onima koji odlaze i sa onima koji ostaju o tome šta je ono što nas drži ovde i šta je ono što nas tera odavde. Verujem da je slična podela i među vama u publici. Večeras sa nama Aleksandar Putnik. Aco, molim te. Ovo prvo tamo, da. Aco je završio FTN. Jedno vreme je radio kao asistent na katedri za računarstvo i automatiku na FTN-u, poznate kao E2. Sa fakulteta je otišao da radi u DMS, zatim je bio freelancer i trenutno već 2 godine radi u Novosadskoj kancelariji našeg domaćina večeras, Kod Centrika, za koji dan odlazi u Nemačku, gde će raditi takođe za Kod Centrika. Upravo ovih dana sređuje papire i pakuje kofere. Hvala ti što si napravio pauzu u tome što si nam se pridružio. Dobrodošao. Naš drugi panelista večeras je Bojan Keča. Bojan je završio FTN, smer računarske tehnike. Od 2007. do 2011. radio u DMS-u. Posle DMS-a radio je start-up u MSIS Designu sve do ove godine. Trenutno radi kao freelancer. Seli se u Kanadu već koliko sutra. Odlazi u Kanadu sa devojkom, dobio posao u Amazonu u Vancouveru. Bojane, dobrodošao večeras. Naš treći panelista je neko ko je otišao pa se vratio. Njegovo ime je Miloš Grubišić. Miloš je završio master na FTNU. Njegova master teza mu je pokrenula interesovanje za data science. Proveo nekoliko godina radeći kao developer, a onda i kao istraživač na univerzitetu u Yokohami u Japanu. Nakon povratka iz Japana, Miloš već više od 5 godina radi kao freelancer, kao data scientist, ima puno interesovanja od kojih se većina jako teško izgovara, pa ih nisam ni navodio. Miloš, dobrodošao. Naš četvrti panelista je Saša Popović. Saša, izvoli. Saša je završio smer računarske nauke i informatika, pogađate na kom fakultetu. Radio je 6 godina u struci kao programer, nakon čega je sa kolegom Vladanom 2008. godine rešio da otvori svoju prvu kompaniju. Tokom studija je razmišljao o odlasku u inostranstvo, ali se predomislio kada je na 4. godini studija dobio part-time posao u struci. Danas je direktor firme Vega IT Sourcing, ima suprugu i 2 dece. Saša, dobrodošao.
E sad, jedna najava. Među vama, sad to sam napisao za svaki slučaj, među vama sigurno ima takođe ljudi koji imaju svoje priče. I želimo te priče da čujemo ovde večera, zašto ste ostali ili zašto planirate ili barem razmišljate o tome da odete. Želimo da ih čujemo, čisto da bismo razdvojili onaj deo pitanja od toga. Zato se nemojte stideti. Kada završimo glavni deo diskusije, pozivamo vas da predstavite svoje priče. Samo vas molimo da te priče budu kratke, recite nam ko ste, čime se bavite i ko je vaš stav o odlasku ili ostanku ovde. Zbog kamera i svega, to će biti ovde, tako da svako od vas ko želi da u dva minuta predstavi sebe i predstavi svoj stav o odlasku, ili da ne bi bilo ono kao, ej, postavljam pitanje, ali tri minuta, četiri minuta pričam o tome zašto hoću da odem ili da ostanem. Znači, svako od vas ko želi da ispriča svoj deo priče, pozvani ste čim završimo ovaj zvanični deo, pre postavljanja pitanja i pre neke grupne diskusije. Pozivamo vas da svako od vas slobodno se javi, da dođe ovde i da podeli sa nama svoju priču. Prvo da se zahvalim Aci i Bojanu, koji su prekinuli svoje pakovanje na pola. Aco, kako ide pakovanje? Šta je najteže spakovati? Je li radi ovo? Radi, radi. U Punta je prilično teško spakovati. Počeš i od ovog dušeka na naduvavanje, onda ode pola gepeka i onda posle šta ostane, četkica za zube. Isto sutra i ja idem, tako da obojice idemo sutra. Ne idemo Puntom zajedno, samo ja idem Puntom. Bojane, Kanada, u zimu, u novembru, grtalica. Pa, ja baš volim te grtalice, nešto. Šalim se. Pa, prva destinacija nam je Južni Ontario, koji je bio, znao prilike da klima nije tako strašna, znači prilično je slično ovde, možda malo više snega i možda malo hladnije, ali nije ništa, ništa strašno. S obzirom da ćemo vrlo brzo posle toga i za Vancouver ima prilično blagu klimu, tako da ne bojim se zime. Miloš nam je došao iz Japana, onako malo nespecifična destinacija za odlazak, i negde se uvek Japan smatraš suštom suprotnošću Srbiji. Kako izgleda uopšte povratak iz Japana i šta je bilo najveći šok za sistem? Kažu da postoji tu dva kulturna šoka. Prvi je kad odete u Japan, a drugi je kad se vratite. Tako da, totalno drugačija kultura i generalno njihovo ponašanje, odnos prema bilo čemu je jako drugačiji. Mislim, svi smo gledali one snimke kada, ne znam, neka nesreća kad je bila, recimo, u Fukushimi, što se desilo i to, pa, ne znam, voda se deli, da stoje u redovima, da nema ko da preskače i tako dalje. Jedno od najbezbednijih zemalja na svetu, generalno. Znači, ljudi zaspu sa otvorenim novčanikom tamo. To se niko ne krade, ništa, nema nikakvih problema. Znači, baš jako interesantno. Dobro, podelit ćeš posle sa nama zašto si se iz toga vratio dogovoreno ovde. Saša, prećemo kasnije na neka možda malo ličnija pitanja i jednostavnija, ali kao menadžer jedne firme, kako gledaš na trend odlaska i kako se iz ugla menadžera borite protiv odlaska ljudi iz Srbije? Pa u suštini žao mi je kad vidim da ljudi odlaze iz pogrešnih razloga, a što se tiče toga kako se boriti, ne mislim da se treba boriti, nego jednostavno trebamo da imamo iskren odnos prema kolegama, zaposlenima, trebamo da im pružimo najbolje uslove za rad koje možemo. I u principu mislio sam kasnije da ispričam još neke dodatne stvari, ali mislim da je taj iskren odnos jako pitan. Ok, pa ajde onda da odmah popričamo o tim razlozima. Interesuje me koji su konkretno glavni razlozi za odlazak. Pitamo Acu i Bojana isto pitanje, koji su stvari, koji je primarni razlog za odlazak? Što se mene tiče, imam u principu tri neka velika razloga. Prvi je lične prirode, odnosno moje prirode kakav sam ja, to je avanturista više. Tako da drug me zeza da svake dve godine moram da promenim posao, jer ne mogu da se smirim, moram nešto da promenim. Tako da, to je jedan razlog, želim da vidim nešto novo, želim da iskusim, ne samo da slušam priče i da gledam na Discovery-u, nego da to i doživim. Drugi razlog je
profesionalna neka karijera i napredak, smatram da tamo se može bolje napredovati nego ovde više, jer da se ne lažem, u Srbiji se uglavnom radi outsourcing i to većina zna kako je, nije najzanimljivija stvar, a na zapadu upravo guraju taj outsourcing da se radi ovde, da, što se kaže, da mi lopatamo, a oni tamo kao osmišljavaju arhitekturu ili šta god, imaju veću moć, imaju više odluke o samim projektima i tom. Ali koliko sam shvatio, ti odlaziš na poziciju unutar iste firme. Tako, ja se ne bunim protiv firme, ja zadovoljan sam, to su me platili da kažem. Ti sad ideš u Nemačku da daješ naloge ovima što lopataju ovde. Ne, ja sam, što se sad tiče posla, izuzetak, zadovoljan sam potpunosti poslom trenutno, dokaza to je upravo što idem na istu poziciju, samo menjam kancelariju, menjam stolicu. I treći razlog koji je tu, što svi znamo, je stanje u državi. Prilično je, vidimo kako je loše, a ja sam u poslednjih godinu dana imao priliku i iz prve ruke to da vidim, pošto sam bio odbornik u Skupštini grada Novog Sada, tako da sam upoznao neke političare i nije mi se svidelo kuda sve to ide. I sad da ne mračim dalje, da se zaustavimo na tome. Nećemo da vraćamo dalje. Zar to isto nije avantura, upoznavanje političara? Bila je hell of a ride. Dobro, Bojane? Pa, pretpostavljam da većina ljudi ovde razmišlja slično kao i ja, prethodnih 4-5 godine, otići ili ostati, zašto da, zašto ne. Odmah da kažem, razlog zašto moj devojka i ja idemo nije finansijske prirode, jer svi mi, ne treba da se lažemo, mi ovde živimo sasvim, sasvim dobro u tom nekom delu. Znači, nisu problem financije, problem je sve ostalo, ili dobar deo. Tako da, ja sam sad u specifičnoj situaciji, uskoro ćemo postati roditelji, i jednostavno to kad se nekako desi posle jedne ili dve neprospavane noći, onda razmisliš da stvarno nije odgovorno da odgajaš porodicu ovde, ako imaš uslove da negde gde je prikladnije to da uradiš. Tako da, eto, izbor je bio Kanada ili Amerika, prvenstveno zbog tog, porodice je tamo, uslovi su dobri, dete ovamo dobije državljanstvo. I eto, ispala je Kanada zato što su neznatno lakše srediti papire i ući u taj postupak. I nadovezao bi se na ovo što je Aleksandar rekao, znači, ne plašim se ja trenutnog stanja, ali se plašim trenda. A trend je prilično, da kažemo, negativan. I zaista, kad se napravi neka projekcija šta će biti za 5 ili 10 godina, ja nisam optimističan. Dobro, ali ako najbolji odu, ko će ostati da bar nešto proba da promeni? Pa, bit ću bezobrazan možda, pa ću reći, baš me briga. Jednostavno, ne mogu da potrošim život i ne možemo da potrošimo živote i čekajući da dođeš u priliku da nešto promeniš ili da čekaš na nešto bolje i slično. Kao što je Aleksandar rekao, upoznaš neke ljude vremenom, pa vidiš ko su tu na nekim pozicijama i onda stvarno vidiš katastrofu totalno. Znači, to su totalne psihopate i amoralne ljudi i onda ti vidiš da neće tu biti boljitka u tom nekom delu. Tako da, ja sam prilično ovako anacionalno orijentisan, znači mene nacije i države ne zanimaju, biram tamo gde je bolje i to je to. Ok, znači imamo jedan superlativ organizovanosti, ne mislim na Miloša lično, nego mislim na Japan. Baš me interesuje, eto, sad imamo ovu priču koju su Aca i Bojan rekli da oni idu zbog boljih uslova, a ti si iz nekih, kao što smo čuli, super uslova se vratio. Da, prvo, oni koji su razlozi što se vratio, u principu dva. Prvi je to što moja tadašnja devojka, a sada supruga, shvatio sam da jednostavno ne bi se uklopila tamo i da bi se verovatno posle 6 meseci obesila, jer život u Japanu je dosta specifičan, pa ne, mislim, kod njih ima taj trend, mi govorimo o jednoj jako uređenoj zemlji koja stvarno ima jako nizak nivo kriminala i sve je kao super,
ali ima recimo najveću stopu samoubistava na svetu, jedno od najvećih. Jednostavno malo vezani za njihovu kulturu i tako dalje, ali ceo taj način života je dosta težak. Znači, troši se sat i po do posla, sat i po nazad. U japanskim firmama se očekuje da vi radite prekovremeno, jer bože moj, to je naša firma, kao i mi to svi moramo se žrtvujemo, zidamo našu firmu. I onda posle tog prekovremenog rada firma plaća odlazak u neke, kažemo, lokale gde se onda ti takozvani salary men, ovaj, radnici, znači opijaju do besvesti, to ne možete verujete, tu oni leže po podu i spavaju. Ovo po stanicama, ljudi sve s kravatama, odelo tašne ili spavaju po podu, da ne kažem u čemu sve spavaju. Nešto što izbaci iz sebe. Ima to kod nas, ali ne plaća firma. Da, pa jednostavno firme kao eto njima da se oduži što su ostali duže, im onda napravi to opijanje. I onda on, ne isplatim se ni da se vraća i onda tako pijano otetura se do prvog hotelčića nekog, plati tu da prespava, sutra opet na posao. Jednostavno ženu ni ne viđa. Tako da ima i prirodni priraštaj je katastrofa. E sad, to je jedan razlog što sam otišao. Znači moja žena se ne bi tamo uklopila. Jednostavno meni nije bio problem. Ja sam učio japanski već godinama, volim ja pivo. Tako da, da, tako da, to ne bi bio problem. E sad, kažem, druga stvar je to što imate i svoje prijatelje, porodicu, tad su mi bile još žive obe babe, dede, nisu, ali jednostavno osjećao sam i tu neku vezanost. I onda sam shvatio da u principu, ako mogu da se vratim, da organizujem sebi život, i posao, da imam dovoljno novca, da imam dobar standard, meni ono zapravo u Novom Sadu super i ne bi menjao. Ok, za Sašu, hoćeš da dodaš nešto ili da ti ja postavim jedno konkretno pitanje, a to je, interesuje me baš kako to da se ti nisi rešio da odeš? Kako to da si ti rešio da ovde počneš nešto svoje i koji je taj neki trenutak kada prelomiš da nećeš da da jednostavno rešiš da sam nešto sam gradiš ovde? Mislim da je to onako još veća obaveza u odnosu na uopšte život. Da. Pa iskreno, ja sam dok sam studirao razmišljao o tome da odem i mislim da je razlog za to bio taj što sam video da i drugi ljudi odlaze i mislio sam da ne mogu u Srbiji da zaradim dovoljno i da napravim ono što sam želeo. I neko plan mi je bio da odem da živim u inostranstvu, da radim u nekoj firmi gde ću naučiti puno i gde ću kasnije startovati svoju firmu. I onda tokom studija sam pozvao neki razgovor za posao, ponudili su mi za mene tada ogromnu zaradu, ponudili su mi 200 evra, ja sam bio oduševljen i mislio sam da ako mogu da zaradim kao student 200 evra u struci, da ako se potrudim, radim na sebi, da ako budem vrhunski programer, da mogu da zaradim onoliko koliko ću i na zapadu zaraditi. I jednostavno sam odlučio da ostanem tu sa svojom porodicom, da porodicom, familijom i tako dalje, da radim na sebi i da ovde uradim najbolje što mogu. Koliko konkretno imate ljudi da su, na primjer, napustili firmu da bi otišli u inostranstvo? Dvoje, za 8 godina. I od toga jedan čovjek otišao sa suprugom koji je upisao doktorske studije u Švajcarskoj i on planira da se vrati. Pitanje za Aciju i za Bojana, nekako vas grupišem zajedno. Pitanje je šta bi bilo, da li biste otišli da nemate konkretnu ponudu? Da li biste, da li bi rešili da odete prosto ono što bi se rekao trbuhom za kruhom, tražili ili je prosto trenutak odlaska uvek vezan za konkretnu ponudu? Misliš kao i Sirijci da odemo? Ne baš kao Sirijci, ali prosto ono, da nekako uspete da sredite papire, a da to nije posao. Pa, mislim, meni je to nerazdvojivo. Kad sam odlučio da odem, tražio sam onda posao, odnosno tražio sam u firmi da se prebacim u centralu. Ili da to nisam uradio, opet tražio bi drugi posao. Mislim, ne bi tako otišao bez veze, naravno da bi prvo našao posao. Koliko traje taj proces konkretno traženja posla? Pa kod mene je bilo jako brzo. Ja sam od kad sam rekao, za nedelju dana mi je stigao ugovor. Tako. Dobro, Bojane? Pa,
složio bi se da nemam apsolutno nikakve opcije druge, da verovatno bi ta odluka sačekala, ali ja sam radio na tome da nađem neki remote posao koji bi mi opet priuštio dovoljno da mogu da isfinansiram taj život u Kanadi, pa sam ga našao, a paralelno sam skupljio te papire. I a ovo što je došlo za Amazon, to je opet paralelna varijanta, znači ako prođe, prošlo i došlo je, još bolje, ali mi smo svakako bili spremni da odemo, da kažem, i na mnogo nesigurniju varijantu. Šta vas sve čeka kada dođete tamo od poslova koje niste dogovorili? Od stvari, da li imate završenu priču oko stana i svih ostalih stvari koje čine život? Pa, u mom slučaju Amazon to rešava jako dobro. Znači, oni ponude usluge neke agencije i onda oni imaju neki tim, pa onda plate vam 5 dana obilazak Vancouvera i obilazak svi tih oblasti gde je potencijalno, jel, gde može se živi. I sa njima nekako dogovorite, jel, hoće taj stan, da oni to završe i to prilično dobro ide. U suprotnom, da nije došao ta priča sa Amazonom, da nije prošla, onda smo imali... imam familiju, rođenog ujaka i braća tamo, tako da preko njih bi se snašli u nekom vremenu, da li kod njih ili u svakom slučaju bi tražili neki stan, da kažemo, preko njih, da nam pomogu. Aco, konkretno, često ljudi razmišljaju o odlasku u Ameriku i Kanadu, kao što to Bojan rekao, s obzirom na to da nam je mnogo bliže, da kažemo, engleski od nekih evropskih jezika drugih, a ti si odlučio za Nemačku. Da li je konkretno za tvoj posao važno poznavanje Nemačkog, da li ti i supruga znate Nemački? Odlučili smo se, supruga govori Nemački, tako da... Ovo će biti prevodilac. Ja ne govorim, tako da meni je dovoljan engleski, ali u principu se očekuje da naučim i Nemački, što i ja smatram da treba, da bi se integrisali u društvo, moramo naučiti jezik te sredine, tako da bez toga... Jel supruga našla posao? Naše. Ne, da li našla posao? Našla posao, izvini, nisam čuo. Verujem da naša. Jorek, dobro. Nije, ona je farmaceut, za nju treba baš dobro znanje Nemačkog, ona ima neko osnovno. Ima dobru osnovu, tako da će ona to sada, već je krenula i na časove, nastavit će i tamo. Tako da njoj potrebno da zna vrlo dobro Nemački da bi mogla da se zaposli. Ali koliko je ona saznala i čula, raspitala se, neće biti problem. Znači, narednih nekih godinu, dve, na primjer, da računamo da će doći do posla. Miloše, više od 5 godina si ovde. Da li se kaješ što si se vratio? Ne kajem se, ne. Ja sam mlad lud bio možda. Kad sam se vratio, gro ljudi je smatrao, meni tamo treba da krene i doktorat i da ostanem još 3 godine i tako dalje i posle toga, ko zna. Imao sam jako dobru stipendiju, zapravo najbolju stipendiju što Japan uopšte daje. I verovatno je većina komšija, ne znam, poznanika i tako dalje, misle da sam lud, iskreno rečeno. Ali ja sam tu odmah krenuo da vidim šta ću se vraćati u jednu firmu što sam radio ranije, ili da nešto krenem solo, da radim remote, i krenuo sam da freelansujem i kažem, eto, to već radim, sad već 6. godina. Tako da ne kajem se što sam se vratio. Da li razmišljaš da odeš? E pa sad, to je recimo interesantno, znači verovatno većini ovde dolazi jako puno ponuda, znači jasno nam je da u Nemačkoj recimo nema dovoljno IT inženjera, da su uslovi da se ode, u smislu bolje, da kažemo, bolji novac i tako dalje, tako dolaze jako puno, dolazi ponuda, ali ja gledam to ovako, znači imam jako lepa primanja za ove naše uslove, a i mislim i za, da kažemo, nemačke uslove, imam svoj stan, supruga ima svoj stan u kom živimo. Tako da meni, kad bi sad otišao recimo u Minhen za neku, ajde kažemo, ne znam ja koju paru, ali kažemo bolju paru za nemačke uslove, kad platim 1000 eura mesečno stan, ja sam ti u principu na istom. Tako da ne znam zašto bi išao onda za Minhen i to. Sad, da li svaki čovjek ima svoju cenu, ako bi neko ponudi, ne znam, 100.000 evra godišnje, razmišljao bi, onda bi morao da sedem sa suprugom i da kažem, ajde da odemo, da zaradimo pare pa da se vratimo. To bi možda dolazilo u obzir. Dobro, znači svako ima svoju neku cifru. Pa, da.
No. Saša, kakva je, negde se pitam da li postoji način da na neki, da nekako zadržimo dobre ljude i ovaj, to ću posle pitati ponovo Aleksandra i Bojana, šta je to što bi moglo da ih privuče da se vrate jednog dana. Da li u tvojoj firmi ima neki ljudi koji su bili u inostranstvu pa su se vratili? Da, ima ih nekoliko. Imam jednog čoveka koji je živo i radi u Kanadi više od 20 godina. Nedavno se vratio i počeo kod nas da radi. Jedino što ja ne mogu da kažem koji su njegovi razlozi. I između ostalog, jedan od mojih partnera, Vladan, je takođe živeo u Holandiji, vratio se ovde, već godinama je ovde, radi, živi. Da, imamo dosta tih primjera, koliko ja znam, osnivači Nordeusa su radili u development centru, u inostranstvu, pa su se vratili u Srbiju da osnuju svoju kompaniju. Da. E sad, ne znam šta bih rekao u vezi toga kako da ih zadržimo. Mislim da... Da li misliš da je korisno iskustvo otići pa se vratiti? Mislim da bi moglo da bude korisno iskustvo. Zavisi u stvari koji razlog zašto bi ljudi otišli. Videli smo poprilično lični razlozi, poprilično razlozi u domenu osnovne primarne bezbednosti sobstvene porodice i okruženja u kome će, ovaj, u kome će njihova deca rasti. Ovaj. I baš bi to negdje voleo da čujem, da li uopšte razmišljate da postoji šansa ukoliko se nešto promeni da se vratite u Srbiju? Htio sam da kažem, recimo, razlog zašto je, mislim, jedan od razloga zašto je Miloš bio recimo u Japanu, mogao je tamo da nauči nešto, bio neko u univerzitetu i tako dalje, to mi recimo ima smisla otići zbog iz tako nekog razloga, ali nisam siguran za ove razloge gde očekujemo neke bolje uslove za život, a ovde u Srbiji ako ostanemo, čekamo da li će se nešto desiti ili ne. Mislim da možemo da utičemo na društvo, na sredinu u kojoj živimo, na komšije, pored nas i tako dalje. Nekim malim postupcima da... A ja negde razumem i ljude koji jednostavno ne žele više da se bakću time i dođu do tog nivova kao ma baš, ono, ne želim više da se cimam oko toga i reše da odu, tako da nego me negde interesuje ovaj, kako možemo mi koji ostajemo, što bi se reklo Indijanci, ovaj, da se nekako potrudimo da napravimo bolje uslove da ljudi mogu da odu, ali da isto tako i imaju osjećaj da mogu da se vrate i negde ovaj, shvatam da se ovde polako formira jedna ozbiljna zajednica upravo spremna da prihvate ljude koji se vraćaju. Da, koliko da. Je konkretno ljudi koji su se vratili kod tebe? Mislim da za sada ima troje ljudi. Dvoje otišlo, troje došlo. Da. U plusu da, si. Da. Možemo samo da damo mikrofon Aci i Bojanu. Koji su uslovi koji bi vam omogućili da se vratite nazad? Pa kao prvo, ja ne palim mostove za sobom, tako da naravno postoji opcija i da se vratim. Nisam u fazonu zbogom prvi nerođeni sine, tako da idem da živim, želim da probam, da vidim. Uopšte nemam nikakve sada iluzije, ja ću sad otići, ne, zaboravit ću na Srbiju ili nešto tako. Što da ne, vratit ću se. Možda ću otići u Argentinu posle, ne znam. Ne znam kuda će mi život odvesti. Uzeo sam prošle godine kredit za stan, pa eto sad... Idem, to pokazuje koliko ne znam šta ću raditi sutra. Ovaj, mislim, meni je najveći problem političko, to, odnosno društvo naše zapalo je u jednu apatiju. Ljudi jedinu aktivnost imaju preko socijalnih mreža, što je loše. I ima naravno svetlih primjera, htio bih da pohvalim i ovu kritičnu masu, ta inicijativa kako... Ovo što ljudi izađu na ulicu, što je meni jako bitno, da to mi je neki tračak svetlosti, da kažem, u ovom društvu, da tako se bore, ali kažem... Evo, ovdje velike... smo pomerili ljude, samo ne znamo da li se pakuju ili traže razloge da ostanu. Pa neću nikog da guram da ode, ako ostaje, onda moraju ljudi da se bore i za sebe i za svoju porodicu. Ja imam ćerku od 2 godine, sad sam došao i sa rođendana, zato sam malo kasnio.
kad vi vidite posle i kod lekara kad odete, pa bilo gde, bilo koja papirologija i sa bankom i sa svim tim stvarima, to jednostavno utiče na vas, ne možete se izolovati, dopire do vas kako god se trudili i uopšte se ne radi o novcu. Znači, ja sad idem, meni će biti lošije nego što je trenutno. Trenutno supruga radi, ima odličan posao, ima odličnu platu, ja imam odličan posao, odličnu platu, tamo ćemo imati jednu platu, kao što je Miloš rekao, neće biti, bog zna kakva, nemačka srednja plata. Idemo, što se toga tiče, na lošije, ali idemo u neki, želim, sređeniji sistem i tu želim da provedem, da vidim kako je to. Bojana mi je dostavila informaciju, tebi, ti si bio asistent na fakultetu. Da. Prosto radio si sa mladima. Tu negde, da li nam je potrebno da više radimo sa mladima da bismo imali neku bolju perspektivu u budućnosti ili misliš da je sve trulo? Pa potrebno je da radimo s mladima, od početka da se radi s mladima, u osnovnim školama da se radi, da nauče ljudi da bacaju đubre gde treba. I ko će raditi ako vi odete? Pa ima, ostaju ljudi koji vrede i koji će još ojačati tako, ali ja ne mogu da čekam tih par stotina godina da se to popravi. Zar pošto li očito treba mnogo veći vremenski period da bi se nešto promenilo. Jedna stvar je, kad sam pročitao ovu knjigu Archibalda Rice-a, ono, Čujte Srbi, pa vidite da samo zamenite imena koja su tamo bila, 1920-ih, 30-ih godina, samo zamenite imena i vidite da je potpuno isto. Znači, potpuno isto, 80 godina, ništa se nije promenilo. Moj otac je umro, nije dočekao 80 godina. Sad pitanje koliko je, znači, nemam toliko godina da čekam i želim da živim, da vidim kako je negde drugdje. Eto, literature za avion. Bojane, koji su uslovi za povratak? Pa, ne bi isključio povratak, i to ne bi isključio možda i za 3 ili 4 meseca ili 6 meseci, mislim, nikad se ne zna. Ja sam, na primjer, živeo u Španiji 8 meseci, radeći za tu firmu koja je nekoliko nas iznajmila u to vreme. U tom trenutku ja sam dočekao da se vratim u Srbiju i da izađem s drugarima, da posetim familiju i itd. Međutim, eto, kao što sam rekao, prioriteti se menjaju i onda presečeš traku i odlučiš nešto drugo. Uopšte se ne plašim ni povratka, jednostavno znam šta me čeka, ako je tamo lošije finansijski ili bilo kako drugo, mogu za 2 dana da se vratim nazad na istu stvar ili možda još bolje i više para i slično. Ja opet kažem, apsolutno financije nisu problem. Baš sam se zezao sam se sa drugarom, mogu ja da kupim BMW-a, ali ja ne mogu da napravim puteve ili ne mogu da popravim školstvo, zdravstvo. Ja se zaista brinem ko će da školuje tu decu za 5 ili 10 godina. Svi znamo kakva je situacija. Jednostavno, meni je negde žao što kvalitetni ljudi odlaze i onda se praktično smanjuje procenat onih dobrih koji ostaju i tu bih negde voleo da imamo sa vaše strane neku vrstu zaključka zašto ste vi otišli, ali mi interesuje sada od strane Miloša i Saše šta je ono što bismo mogli mi koji ostajemo da promenimo ovde da bude bolje, da nam kvalitetni ljudi kao što su Aca i Bojana odlaze. Pa evo, znači, ja generalno zastupam tezu da ne postoji ovde pravi odgovor da ili ne, znači zavisi od osobe do osobe i zavisi šta je kome bitno i kako, generalno svako od nas je drugačiji, ima drugačije neka verovanja, neke ciljeve i tako dalje. E sad, šta bi mi mogli ovde da uradimo? Znate kako, evo, 2 anegdote ću da ispričam. Jedno je bilo da, ne znam, pokojna baba je rekla, pa bit će bolje, rekao, pa od kad ti govoriš će biti bolje? Kaže ona, od 41. rekao, koja je sada? 2012. Aha, znači nešto vezano za to. Ali, šta možemo da uradimo? Možemo da uradimo to da, što je rekao Saša, znači da gledamo lokalno, mi vlast ili, ne znam, glasamo sad za ovog, onog, Kurta, Murta, sve jedno nam je. Znači, svako ko dođe na vas će gledati da krade. I nemojte misliti da na zapadu političari su fini, kulturni. Znači, u Japanu, recimo, javna tajna je bila, gradonačelnik Yokohame je napravio prevaru, ne znam koliko miliona dolara je ukrao.
svi su to znali, ali oni imaju takav sistem da ti u principu možeš pristojno da živiš, da radiš, imaš pare, onda koja liš, aj pusti ovaj političar i kradu. Drugi je napravio, ne znam, Shinkansen totalno neko mesto bez veze samo da bi dobio nešto malo glasova da pobedi. Tako da ima toga svuda i nećete pobeći od toga. E sad, od čega ćete pobeći? Pobećete od tih stvari što mi stvarno treba popravimo, znači recimo administracija. Evo, malo duže, ali mislim da je veoma korisno. Ja sam u Japanu morao da odradim ličnu kartu, da izvadim ovaj alien registration i taj Japanac koji trebao sa mnom nešto nije mogao, pa sam ja morao sam da odem u tu, ajde kažemo, ofis za zamenjanje. I mislio sam kao, jao, sad kad me uhvate šalteruše, pa sam još stranac, jao, šta će, sve mi je bilo muka u stomaku. Naprotiv, svi su bili ljubazni, sve bilo super. I uveče neka žurka i sede sad ljudi iz raznih zemalja, iz Amerike, Nemačke i tako dalje. I ja sad kao pričamo šta je bilo i kažem, ja bio sam to da uradim i svi su bili ljubazni. Znači, mene su svi gledali ko poslednju budalu, onako, kao čime se ti oduševljavaš, a sledeće vidjet ćeš WC šolju, pa ja. Znači, to nama, jer očigledno mi imamo taj problem da sad ovde svi ljudi lepo zarađuju. Rekli smo da je prosek 1250 eura, pa znaš, bi kad čuje ostatak ekipe ljudi koji se bave nekim drugim poslovima, mogli da krenu da nas linčuju po ulici, kažu šta vi, hoćemo 1000 eura, gledat će kao da nismo normalni. Ali ovaj, znači, jako je stvarno bitno se to promeni, ceo taj sistem, a to kako se promeniti, to se slažem da tu smo u problemu i to nisam siguran kako. Saša. Da, posim ovog što sam rekao, možemo da krenemo od sebe, da radimo na sebi i da radimo na tome da ajde, na ovaj način možemo deo problema da rešimo, da podignemo kvalitet onoga što radimo, da kroz neko, ne kroz 100 godina, nego kroz 5 do 10 godina, da značajno podignemo kvalitet onoga što mi radimo IT u Srbiji i da nekako budemo prepoznatljivi u svetu po kvalitetu, da možemo da naplatimo više svoj rad, tako da nam plate budu iste ili više nego, na primjer, u Nemačkoj. Drugo, možemo da ulažemo, odnosno da razvijamo firme koje će se baviti i proizvodima, ne samo uslugama. Znači, za onaj deo ljudi koji bi možda otišli zbog toga što ne žele da rade u outsourcing firmama, da imamo više firmi koje se ne bave outsourcingom, recimo. I to je to, radimo na sebi, radimo na ljudima oko nas i... Ja sam negde pričao o tome da treba da nam rastu firme, jer firma od petoro ljudi je pet programera, firma od 10 ljudi bar ima sekretaricu, firma od 25 ima nekog za human resource, a firma od 50 ima bar 10 ljudi u supportu. Tako da, da bismo smanjili potrebu za programerima, mislim da negde treba i da napravimo uslove da nam rastu firme, da bismo mogli da zaposlimo i neke druge, da kažemo, profesije, koje nisu striktno iz domena tehnologije i tehnološkog preduzetništva, tako da a imam utisak da kada budemo vezali malo više ljudi za ono što čime se svi kao zajednica bavimo i kada budemo integrisaniji kao zajednica, da ćemo moći da pokrenemo i neke možda sitne, možda grassroot promene, ali možda u nekom trenutku i da napravimo nešto bolje. Sada smo odvojili ono vreme za vas, pa bih voleo da čujem vaše, da čujemo vaše stavove, otići ili ostati, ko ste, gde radite i da nam se vi malo predstavite, da čujemo i vaše stavove, pa da onda nastavljamo sa konkretnim dodatnim pitanjima. Ko želi prvi? Niko ne želi nikad prvi, a posle si. Evo imamo, možeš samo da dođeš. Molim jedan aplauz za hrabrost. Još samo ovde. Uleću. Dobar dan svima. Zovem se Konstantin. Došao sam iz Rusije. Ja sam programer. I baš mi je čudno. Hvala. Baš mi je čudno čuti ovu priču, da nešto ovde baš nije u redu. To zavisi od toga sa čim sličate. Živim ovde više od 2,5 godine i
za našu porodicu ovde skroz okej. I šta se tiče ljubaznosti svih državnih ustanova i ljudi su fini. I princip. Sve ovde vama je u redu. Znači, ne znam šta tražite još bolje. Znači, samo treba da imate sigurnost u sebe. Znači, neki napredak treba napraviti. Imate svi mogućnosti. Vaša vlada nije toliko luda. Koliko može da bude? Znači, mi uplašeni u principu trećim svetskim ratom koji može izazvati naša vlada. Kod vas sve super. Tako da, ne znam, možda ima neko pitanje. A ja imam predlog za vladu Srbije. Sada mnogo ljudi traže neko sigurno mesto i već nam iz Ukrajine, naravno, ali i iz Rusije sada u ovom trenutku i možete da napravite za nas neki uslovi i mi možemo da se prebacimo firmama, kancelarijama ovde. To rade Poljska, Rumunija, imamo, naprimjer, mnogo kancelarija ima i u Rusiji filijalu i u Ukrajini i sad iz Ukrajine ljudi žele da napusti zemlju i oni idu u Poljsku većinom ili u Rumuniju. I sad, mislim, mi smo na redu da bežimo od nekog rata ili nereda, ne znam, od zatvaranja zemlje. Vi imate mogućnosti da primite ti ljudi. Mi smo pametni i mirni ljudi. Hvala. To je bio sjajan icebreaker. Imamo još neku priču. Danilo. Dobro večer svima. Ja sam verovatno ovde jedini među vama koji ne poznaje kod i šta je to. Ja sam arhitekta. O, super. Iz Novog Sada sam suvlasnik sam firme Case 3D DO i mi se isključivo bavimo marketingom u arhitekturi i real estate-u. Ne bi previše pričao o tome i zaista smatram da smo napravili pravi potez što smo ostali ovde i u tako nešto sam postao siguran kada smo pre 2-3 godine napravili zaista sjajni događaj i te paketiće na kraju godine kad sam uvideo da zaista od tog posla živi 100 ljudi. I sve njihove porodice, kada sam video na jednom mestu i tako dalje, to mi je pokazalo da smo uradili pravi posao i da ga radimo i dalje. E sad, imam jedno jako bitno pitanje za sve vas ovde, pogotovo za ljude koji žele da odu. Moja žena je profesor srpskog jezika i ja sam svakodnevno upoznan sa problemima u školstvu i šta se radi sa decom, ali hteo bih da se prvo zapitate, ja kao roditelj i vi, da li je to do države i zašto se svi vadimo na tu državu konstantno ili da li je to u porodici, da li je problem porodice. I da li su porodice krive da takvi klinci izlaze na ulice i da nam se ovakve stvari dešavaju o kojima vi pričate. I imao bi pitanje za ljude koji žele da odu, da li misle da se to tamo neće desiti isto? I da li misle da se to tamo ne dešava? I da li su svesni da će tamo morati da iz njihove kuće izađe to dobro da bi i tamo im bilo dobro? Nije nikakva kritika, samo bih voleo da o tome isto razmisli, da i svi razmislimo o tome. Mislim da je to ključno pitanje i zaista bi jako voleo da s kim god sednem na kafu, popričam na sastanku, na bilo kakvom događaju, da
prestanemo da svaljujemo na sve na tu državu. Toliko. Da, i ovaj, samo da dodam da nisam ni u jednoj partiji, ne zanima me politika i tako da... Hoćemo kratak odgovor pa da nastavimo dalje. Pa kad svaljujemo krivicu na državu, svaljujemo na sebe, naravno. To je, država, to smo mi. To je ono što, to su građani, kako smo naravno vaspitali svoju decu, oni se tako ponašaju, tako odrastaju, posle oni dolaze do nekih funkcija, prave zakone, prave time državu i to smo mi. To je nažalost, ovaj, naš narod. Takav sada, da ne ulazim u razloge zašto je to tako, bili smo i 500 godina ovaj, po Turcima i bilo je, evo, vidi se i sad ovih dana Sirici kad prelaze tu, očigledno je Balkan ruta kojom se ide i nažalost, po nas, nažalost, ovaj, to je nesreća, da smo možda pametniji i da to iskoristimo, možda bi bila i sreća, možda bi ovaj, mnogo bolje prošli. Po meni problem našeg naroda je što ne učimo uopšte iz svojih grešaka. Znači, vreme prolazi i mi konstantno i konstantno pravimo iste greške. I greške konkretno misliš? Pa imam milion grešaka i od tih šalteruša i sve što dolazi iz porodice, jednostavno. I opet kad dođemo u neku poziciju da nešto možemo da promenimo, mi ne menjamo ništa. Sad ovde kad sam bio u gradskoj kući, odnosno u gradskoj skupštini, vidim da nema volje da se nešto promeni. Jer ako hoćemo nešto da promenimo, mi priznajemo da smo mi pogrešili. A naši ljudi neće da priznaju da su pogrešili. Samim tim ne mogu ni da promene ništa. I to je jednostavno tako prirodno. Kad pričam pojedinačno sa svima, svi se slažu i svi misle da treba da bude bolje. I onda kad bude neki zakon, ajde da glasamo, ne ćuti, kao znaš, pa dobro je, a i tako smo čuli da treba. I ništa se ne desi. Pa kao ajmo sad, evo sad smo u skupštini, ajde da dignemo ruke, ajde da nešto uradimo. Ne. Iz vladajuće, bio sam u opoziciji, iz vladajuće stranke isto dižu ručice bez razmišljanja. A opet kad pričate sa njima pojedinačno, oni svi jako lepo pričaju, svi su obrazovani, inteligentni, svi smatraju kako Srbija treba da napreduje, a onda slušaju svog šefa iz stranke. Pa kako mislite da promenimo išta? Šta bi to vlada trebalo da promeni u Srbiji? Sebe, da izvrše kolektivno samoubistvo. Jer ono što sam razočaran bio, ovaj, kad pominjemo političare, svi mislimo na neke matore političare koji se pojavljuju i oni su tu već 20-30 godina. Pa nije tako, dolaze mlađi. Dolaze 84, 85, 86. Vrlo elokventni, inteligentni. Ali imaju sistem vrednosti malo poremećen. I to mene zapravo uplašilo, jer oni su budućnost ta politička, oni će se probiti, oni se laktaju, guraju se, doći će do nekih pozicija kad odlučuju o našim životima, o bilo čemu. Oni su mlađi, znači, oni su mlađi od mene i oni će biti budućnost. E to mene najviše uplašilo, na primjer, to. Ne znam šta da radite. Postoji ono čuveno pitanje, ako je moj stan sređen i uređen i u mom stanu živi nas desetoro, u tvom stanu živi desetoro ljudi i tvoj stan je nesređen, što bih ja tebe pozivao u svoj stan? To je uvek pitanje ljudi u državama gde mi uopšte treba da odemo. Glavno je pitanje da li treba prvo da pospremimo, što bi se reklo, svoju kuću, pa tek onda odemo u nečiju tuđu. Očigledno vi ste dobili tu sjajnu priliku da uopšte i odete, ali ja se negde plašim da li će ovde ostati dovoljno kvalitetnih ljudi koji mogu uopšte da srede kuću u kojoj smo mi. Hoćeš ti da kažeš me? Bojim se da će se ovo pretvoriti ovaj u političku debatu ili filozofiju.
Samo da kratko prokomentarišem ovo, znači šta je država? Država je teritorija i narod koji živi, a očigledno tako ispada da su političari stvari najgori primjerci naroda, svakog pa i u Japanu, i u Rusiji, i u Kanadi. Ali baš sam skoro čitao sad, evo, pošto sam u tom nekom Kanada fazonu, čitao sam ko su ministri i šta su radili tamo u Kanadi, pa jedan je bio astronaut, pa jedan je hirurg 25 godina, mislim, onda pogledajte ove naše gde niko ništa, jel, nije radio nikad, osim što se bavio politikom. I onda, jednostavno, možda smo mi stvarno loši. I jednostavno, ako nam je prosek loši, onda su i pojedinci gori i oni se laktaju, oni dolaze do tih pozicija. I to što svi mi nekako znamo te neke ljude koji su bili članovi studentskog saveza, članovi koji kakvi stranaka, strančica na lokalnom nivou, ja sam iz Kikinde pa i poznajem, tamo su svi po nekim strankama, svi se nadaju da će nešto da dobije neki posao. I onda vidiš da su stvarno da kažem, vrlo katastrofalni likovi, u omladinskim pokretima tih stranaka. I zaista je, da kažemo, ja ne znam kako to da se promeni. Ja mislim da ne može, znači vrlo sam skeptičan i možda je rešenje da se izolujemo i da živimo u nekoj mini zajednici, da ne pratiš ništa i neko je uspešan u tome, neko manje uspešan i kako kažem, možda je to pravac, dobar pravac, ne znam. A možda je pravac da se udružimo pa da probamo nešto zajedno promenimo? Pa, ja se slažem, ali svi ćemo se mi složiti. Pa, ali imaš negde onu čuvenu priču, mislim, kad je Aca pričao o tome da se ništa ne menja, to me uvek asocira na to, ona čuvena priča o majmunima u sobi i bananama na vrhu, ne znam da li znate, ubacite 5 majmuna u sobu, u kavez, šta god, stavite na vrh merdevina banane i kad neki krene da se penje, vi ih polijete hladnom vodom. I svaki put kad neki krene posle toga da se penje, ovi ostali će da ga umlate. Onda uzmete, izbacite jednog majmuna iz sobe, ubacite jednog novog, čim taj novi krene da se penje, on će da dobije batine. Onda izbacite još jednog od onih prvih što su bili poliveni, opet će ona trojica da ga umlate, ali će da ga tuče i onaj četvrti, zato što zna da je to pravilo. Sve dok ne izbacite sve majmune koji su inicijalno bili poliveni i na kraju vam ostaje u sobi 5 majmuna, koji nikad nisu bili poliveni vodom, ali umlate svakoga ko se penje na merdevine. Tako da to je negde otprilike i pravilo kako funkcionišu stvari kod nas, da to sve nešto tako treba. Hoćemo da čujemo još neku priču iz publike. Izvoli. A možeš samo na mikrofon, zato što snimamo sve. Čisto, da, dostavljamo posle Vučiću. Ja sam spostio. Nemojte ovako, da sam došao malo još obučen, onda možda za Vučića. Nema veze, ličiš na ministri. Pa to dobro ili loše? Čisto kažem kakav je dres kod. Dobro večer svima, moje ime je Aleksandar i ja isto, vjerojatno među malobrojnim ovde koji nisu iz struke, ja sam fizičar po struci i asistent sam na FTNU. Tako da se osjećao pozvani malo da prokomentarišem par ovih teza što ste naveli, kako da dam neki predlog eventualno. Tako, ozbiljan predlog teško da bi mogao dam, jer upravo u vezi svojim eksperimentom s majmunima, mora neko da poliva vodom, to je predlog. Znači, taj eksperiment ne bi mogao da uspe, mislim da u originalnom eksperimentu da su ih udarali strujem, da ne bi bila voda, znači da je bila žica vezana za bananu i da je prosto svako je dodirne ostati to, pa su shvatili da ne treba, pa ostatak je dobro interpretima, da vjerojatno je bilo više varijanti. Ali mora da bude udaranje strujem, polivanje vodom i tako dalje, zato što negde smatram da bez te uslovno rečeno kazne, mislim, šta god smatrali po time, nema nekog napretka. Što se tiče toga šta biste vi mogli da uradite, ja mislim da vi najviše i radite, ali posredno na poboljšanju situacije, ne samo u Srbiji, mislim generalno, globalno, mislim Srbije jedna tačka na globusu. Naime, da nije programera i da nije onoga čime se bavite, ne bi bilo ni razvoja interneta, ne bi bilo razvoja informacijne tehnologije, da ne govorimo svim ovim gadgetima i aparatima koji su podrška za tako nešto. A internet je jedna odlična platforma za širenje informacija, pa i dezinformacija, naravno. Ali mislim da bi situacija ovde bila gora. Znači, ako biste pokušali sad samo iz Srbije izvučete internet, situacija je bila kameno doba.
Tako da ste vi doprineli nešto da bude bolje, prosto za, samim tim što je danas da biste, ne trebamo uopšte nikakve pare, da biste postali javna ličnost, ako imate kameru, snimite se, postavite video na YouTube, eto to može neko čuje, koga zanima, koga ne zanima, ne želi i tako dalje. Što se tiče ovoga kako uticati na mlade i tako dalje, ja se slažem da je kuća tu bitna, no kuća nije jedina institucija, da kažem povedica, koja oblikuje mladog čovjeka. Naime, ja gledam po svojim studentima, znači, i sad ima tu, mogu bi da ih kritikujem do sutra, ali neću to da radim. Pokušat ću negde da opravdam zašto su oni takvi kako jesu. Inače, evo, 6 godina radim na FTNU, pre toga sam radio 1 godinu na PMF-u, i stvarno, ja vodim, znači, ovo što pričam je statistika, znači, vodim evidenciju, ovakav je trend na dole. Što se tiče znanja, što se tiče uspešnosti, prolaznosti i tako dalje. Nije baš oštra kriva, blaga je, ali je na dole. Ali oni se ponašaju apsolutno racionalno, kad malo bolje razmislite. Oni gledaju TV i oni vide nekog ministra, vide nekog učesnika reality showa, vide, to su ljudi koji oni gledaju na TV. Koga smo mi gledali na TV? Ja sam gledao Branka Kockicu kad sam bio osnovna škola, kasnije sam, ne znam, gledao Mandu, posle sam, ne znam, koga gledao. Bilo je i tada, naravno, pa ja sam imao 10 godina, 23, da su bili ratovi, tako da možda mi previše mlad. Negde, mislim, ljudi su uleteli u takvu situaciju iz nekog normalnog doba, normalnije kojeg se ja ne sećam, ja nisam, nemam dovoljno godina, pa ipak u roditeljima ostalo ono normalnosti koje se moglo preneti na decu. E sad kad gledate poslednjih 20 godina, ovo što vidimo, to je samo nus pojava onoga što se dešava zadnjih 20 godina. Neko ko je 93. imao 20 godina i tad dobio dete, on sad ima 40 godina, njegovo dete ima 20 godina, i šta je njegovo dete od njega moglo naučiti, od njega koji je tad sazrevao? Razumete, znači, ok, ja ne mogu kažem da je sada gore, mislim da niko razuman u ovoj sobi ne može kaže sada gore nego 93. Koliko god se seća 93. Tad smo imali restrikcije, tad da odeš da kupiš masline u radnji, to je bilo uspeh, nije bilo maslina, lupam, mislim, ili parmezan, znači, lupam, razumete, ok, neke stvari su sada bolje, definitivno, ja ne bih menio ovo vreme za 90. Ali morate shvatiti da ove kulturološke stvari prosto, otišli smo malo preširoko. Ja mislim da svako što se tiče ove debate otići ili ostati. Ja sam ovde došao iz dva razloga. Prvo, zanimala me tema, drugo, se pozdravim s Bojanom. Bojan mi je dobar prijatelj, ja sutra idu u Kanadu i eto, to je neka prilika da budemo zajedno još malo, mada kažem opet zbog onoga što su programeri razvili, jer on se nećemo osjećati toliko razvojeno. Kako god hoćemo, možda mi javi na Skype i da pričamo do mili volje, da dosadimo jedan drugom. Tako to nije problem. Mislim da bi svako trebalo da uradi cost benefit analizu. Ne bi mogao, ako bi ovo bila debata, ako bi ja mogao da biram stranu, ja ne bi bio ni na strani ljudi koji odlaze, ljudi koji žele da ostanu, ljudi koji su otišli pa se vratili, ljudi koji su, ovaj momak što je došao iz Rusije, ne, znači svako treba da uradi cost benefit analizu. Ako je nekom, i pored toga, kad odete u inostranstvo, bolje, bez obzira na kulturološke, sociološke, antropološke, kakve god hoćete razlike, ipak treba, to je stres za čoveka, to je stres, razumete, mislim, mi nismo ista kultura kao i Zapadna Evropa ili Amerika i tako dalje. Ako je i pored toga nekom bolje, tamo, to znači da je ovde bilo jako loše. I sviđa mi se što debata uopšte nije o novcu, i što čovjek rekao, nas bi linčovali, kad bi shvatili, jeste, ja prvi mogu da vas linčujem, pošto imate duplo veću platu, ne u proseku. A ja opet ne mislim da živim toliko loše. I često se pitam da li sam zadužio i tu platu. Tako da, pitanje novca bi da trebalo bude stavljeno na stranu, pitanje bi trebalo, da, to bi bilo, i sad možda otiš prešao koja bi, ja bi tu zaključio. Da, zato i nismo želi ovo da napravimo kao debatu, hteli smo da izložimo sve, ja sam možda malo suviše na strani ovih što ostaju, što bi rekao, ja nisam, ja, što bi rekao Milojko Pantić, evo ulazi igrači Partizana, evo i naši. Tako da, ja se izvinjavam ako sam malo bio suviše subjektivan na temu ostanka, jer ja se negde Pa ne, koliko ja znam i dijaspora možda glasa, tako da, okay, samo glasajte, kad dođe vreme za to, ima puno ljudi u dijaspori. Naravno, hvala ti puno. Evo, polako se budi i publika. 180 ljudi da se predstavi i idete kući. Da li mogu posle toga postaviti
Ok, bit ću brzo. Ok, moje ime je Stojanović Igor, imam 42 godine, radim kao iOS developer u Codecentriku i jedan sam od redkih sa sedom kosom ovde. Meni je ovde super. I žena, imam sina 9 godina, žena, ja i sin živimo super. Znači, ne fali nam ništa. Razlog zbog čega sam, ajde da kažem, nekako mentalno u prekretnici, jeste što krećemo od najgoreg scenarija, da klinac neće završiti fakultet i da treba da nađe posao ovde u Srbiji. Ono što ja ne znam i što mi je nepoznanica, jeste da li će moj sin imati šanse za normalan život po tom worst case scenariju negde u inostranstvu. Ovde znam da ga neće biti i to bih upravo postavio pitanje Milošu i Saši. I drugo pitanje koje bi vama postavio jeste da znate da vaša deca neće završiti fakultet, da li bi otišli u inostranstvo zarad njihovog nekog boljeg života? Da, ja imam dvoje dece. Prvo, ne znam zašto ne bi završili fakultet. Mislim, to mi nekako, mislim da bi trebalo se podrazumeva kao osnovno obrazovanje u današnje vreme. Ne znam, teško mi je uopšte zamisliti takvu situaciju, a mislim da kada bi došlo do toga, da bi onda možda trebalo da oni odluče da li žele da odu ili tako nešto. Ne bih iz tog razloga odlazio. Da, ovako, znači, ja još nemam dece, tako da sigurno je to menja pravila igre, ali za sad, znači, ne znam kako je to, ali što se tiče odrastanja dece, naravno, govorimo kako imaju veće uslove, to jest bolje sve živo, slažem se sa tim, ali postoji ona druga strana, ću ja to odgovoriti anegdotom, kada jedan naš gastarbajter dolazi i prelazi Horgoš kolima, ide iz Švedske i zakoči, izvadi jednog sina, prebije, pa onda drugog skida i minđuše i sve. I oni vrišta, kaže, aha, kao, sad smo ovde, tamo nisam smeo da vas tučem. I vaspita svoju decu tako što kad su u Švedskoj, on kaže, na leto ćemo ići kod babe i dede. Tako da, oni strahuju od tog Horgoša. Ne znam, mislim, to je sad jako teško pitanje. Šta je tu bolje, šta ono, znači, može sad to neko da, ali opet kažem, zaći ćemo u neku politiku, kad odeš, recimo, sad, aj pričamo o toj Nemačkoj, tamo imamo najviše drugara i svega toga, neću sad da ulazim u neke teme da ne bi bio politički nekorektan, ali dešavaju se tamo, počinju bar da se dešavaju neke čudne stvari. Tako da, znaš, ako ti dete ide, ti si u nekom kvartu grada gde se nalaze neke, da kažemo, politički korektno marginalizovane grupe u tom društvu koje se nisu integrisale ovo ono, kakva će biti recimo bezbednost tvog deteta, što znači ti ćeš morati da plaćaš mnogo veću kiriju, stan košta 400.000 evra recimo u Nemačkoj, u Minhenu, baš sam to pitao spremajući se za ovaj razgovor. Znači ima i tu pitanja, ne možda baš zbog bezbednosti deteta negde ne bi. Opet s druge strane ovde kada vidiš kakav je sistem da ti neko, ne daj Bože, istuče dete ili ne daj Bože nešto gore, vidiš da niko ništa ne odgovara, da sutra se šetaju, da ljudi koji su na zatvoru, u zatvoru izlaze, slave rođendane po kafanama i tako dalje, prodaje se droga, svi to znaju i niko ništa ne preduzima. Tako da teško je, ne znam šta je tu sad, teško je biti pametan. Možemo sad sledeće. Rekli su mi da ne vičem puno, pa pošto malo grlate. Pa imam ovako par pitanja za ljude koji su ovde predavači i jednu konstataciju. Kao prvo, mislim da su migracije jako dobre, da ljudi odlaze i da dolaze i da je to sasvim prosto normalna stvar i čak što više poželjna. Malo i da se mešamo sa Siricima, imamo bolesnih ovih Britanaca, tako da, nema to nikakve veze. Ono što mislim jeste da, drago mi je što da imamo jako puno ljudi i mislim da su dosta ljudi studirali i odrastali u jako teškim vremenima, iz jako teških životnih priča i jako mi je drago što su izrasli u dobre ljude.
ja sam mlad, ali dajem sebi za pravo da pričam o tome i jako mi je drago što su ostali ovde. Ako pogledamo samo do pre nekih 6 godina kakav je IT sektor bio u Novom Sadu i koliko je za 6 godina ojačao, mislim da zaista ima perspektivu i Srbija i Novi Sad i Beograd i tako dalje i tako dalje. Imam samo jedno pitanje za Miloša, pošto malo znam japansku kulturu. Jesi uspio da se izvučeš sa šakom pirinđa da preživiš tamo? Tako da, ja se izvinjam, nisam se predstavio, ja sam inače Radovan, radim u RTRK firmi, tako da samo sam to želeo da kažem. I zaista mislim da sve potiče od same porodice i da i mi smo izrasli iz dobrih porodica i svi su ovde dobri ljudi, tako da generalno sam sistem i društvo mi moramo da unapredimo polazeći od samog sebe kao pojedinca. Hvala vam. Evo, samo kratko, znači japanska kuhinja je jako zdrava, jako ukusna, jako je volim. Čak i ovde sam jedno vreme jeo neki mun sushi, da ih reklamiram sada. Super stvar i tamo, znači, možeš da jedeš koliko hoćeš, malo kalorija i držiš, jel da, kilažu. A onda kad se vratio na blagodeti vojvođanske kuhinje, to je problem. Mislim, zdravije se hrane nego mi, ali može, ko voli, može da lepo se hrani. Bački kulen susta. Ok, imamo još pitanje. Ok, izvolite. Dobroveče, ja sam Marko, radim kao test developer u Levi 9 firmi. Pa prvo bih hteo da kažem jednu, tako reći, anegdotu, a posle da postavim pitanje. Priča je da sam bio pre 2 meseca u Holandiji poslom. Tamo su, da, igrom slučaja bile kolege sa Islanda i sa jednim sam pričao baš o odlasku iz Srbije i tako to, i bukvalno sam istim rečima sve njemu rekao razlog zašto bi otišao, kao što su rekli trenutni predavači. Znači, to je ono, mogu da kupim kola, ali ne mogu da kupim puteve ili ne znam ni ja šta sve. I tek kad sam bio tamo u Holandiji, video sam kako se živi u drugoj državi i kako ljudi rade i sve to. I onda sam se vratio i, pošto sam Sremske Mitrovice, nešto sam sređivao u socijalnom i ispred mene stoje dve žene pričaju. I kaže jedna drugoj, kao, sin mi se zaposlio, ispričao sam, skontao da imaju 20 nešto godina. Kaže, kao, radi kao vozač, ima platu 19.000. A ova druga kaže, moj radi u nekoj radionici, ima 27. A ovaj onako pogleda začuđen i kaže, koliko on ima platu. I onako gledam, bilo mi čudno, mislim, ne daj Bože da sad njoj kažem slučajno koliko su plate u IT-u. Tako da, ta neka situacija je bila najveća prekretnica, ono, da krenem da razmišljam možda kako bi bilo živjeti u nekoj drugoj državi, da krenem u tom pravcu. A pitanje je, koja vrsta papira se dobija kad se dobije posao u drugoj državi? To je to, hvala. Što se Nemačke tiče, najbitniji je ugovor. I sa tim ugovorom se ide u konzulat, u ambasadu u Beogradu, se predaje zahtev i fotokopija diplome, znači to je sve što treba. Za par dana, nedelju, dve, oni odgovore odobrenje za vizu, opet se ode u konzulat da u pasoš lupe vizu koja je na 3 meseca, sa kojom, kad se ode u Nemačku, se dalje podnose zahtevi za da li plavu kartu, boravište, šta god, ima procedura uglavnom ustanovljena. Tako da, znači, trebalo je ugovor je najbitniji. Ne znam za Kanadu. Dakle, ja ću se ograničiti samo na Kanadu. Ima 2 načina da se ode. Prvi je da se ode regularnim imigracionim postupkom. Kanada uvela nešto što se zove Express Entry Visa od 1. januara ove godine i kad se skupi svi papiri, a to je procedura za sebe, prevodi, svedočanstva, diplome, plaćanja, košta sve ono kod đavo.
Od tog trenutka kad se aplicira, Kanada će da, ako vas izvuče, znači to je sad vrlo bitna stvar, ako skupite dovoljno poena, papiri se rešavaju, odnosno taj permanent resident se rešava za 6 do 7 meseci. Znači ne može brže, to je jednostavno tako. E sad, da bi se ispunili ti poeni, znači bitno je obrazovanje, bitno je da li imate rođake tamo, to sve donosi neke poene i možda najbitnije je engleski, odnosno polaganje tog IELTS-a. Ja sam to shvatio lično ovako malo olako, jer svi mi kao znamo engleski svaki dan koristimo, međutim to je ispit kao ispit i treba ga naštrebati. I mislim da je pametno uzeti neke časove, mesec, mesec i po dana, jer postoji način da se ono shortcuti, da se to položi sa većom ocenom. Dobra ocena na IELTS-u znači mnogo, jer može upravo da znači da li upadate u taj pool za selekciju ili ne. Otprilike reću moju priču, znači ja sam sa svim tim papirima, ja sam negdje između 400 i 450 bodova, on izvlači na 450 pa naviše. Znači ja sam na granici da mi izvuku. Ali, tu sad dolazimo do one druge tačke, ako imate posao, to on donosi 600 poena na sve ovo. Znači, kogod ima bilo kakav posao, automatski dobija tu vizu. Ali naravno, firmama je jako teško da se bakću sa tim papirima odande. Znači, oni da bi to uradili, znači ja ću reći iskreno, ja sam poslao bar 50 mailova ili 100 mailova, tu niko ništa ne odgovara, ni u Americi, ni u Kanadi. Jednostavno, ako ste iz Evrope, to njima jako veliko cimanje da oni drže oglas, ne znam, 6 meseci ili da drže... ne znam šta, znači firma mora da postoji par godina, da bude kreditno sposobna, bonitetna, šta tu sve ima, i onda oni moraju da dokazuju na te neke načine da oni ne mogu da nađu kadar i da eto moraju da povuku nekog iz Evrope. Znači, to je teža opcija. Znači, mislim da je realno, sasvim realno, kogod je obrazovan i ko dobro nauči engleski, pa ni, da kažem, od gore ni ponoviti dva, tri puta, da prebaci ti 450 poena i da na taj način dobije express entry. Ok, imamo jedno pitanje, odnosno predstavljanje i pitanje. Ok. Zdravo svima, za one koje me ne znaju, ja sam Nenad Četić. Anegdota je, a ujedno i moja poenta, nisam ovaj Četić što je izvučen, to je moj brat. Šta mislim da je jako važno i jako bitno ljudima, upravo ova cost analiza. Znači, cost analiza ne može da bude moneta, znači cost analiza mora da bude vaš život, kako vi zamišljate vaš život i šta hoćete da postignete od njega. Ja sam 10 godina profesionalno u nekom programiranju, da kažem, znam kod, i 8 godina sam asistent na fakultetu, do skora sam bio, sad sam raskinuo taj ugovor, pošto sam jako len, radim samo 12 sati dnevno i nisam stigao da završim i doktorat. I šta mogu da vam kažem? Izmerite šta je vama najvažnije u životu. Ja imam dvoje dece, imam suprugu i ne bi bio, recimo, mislim da ne bi bio na ovom meetupu da sam u Nemačkoj ili da sam u Kanadi, sami nas dvoje, trebao bi da nađem dobru babysitterku i kome da ostavim to dvoje dece. Ovde imamo babe, dede, servis, znači nešto što, u što smo dosta uložili sebe, u što smo dosta uložili svoj život i svoj trud do sada, sva svoju familiju, sve svoje prijatelje, okupili oko te neke priče. Naravno, trendovi u IT-u su potpuno obrnuti od ovih trendova koje važe u državi i razmišljam da li da odem, a želim da ostanem, jako želim da ostanem. I sad, iz ove pozicije, često tako kad pričam sa svojim drugarima, kažem, nije mi dovoljno negativno, nije mi dovoljno loše ovde, da moram da odem. I to je sad moje prokletstvo. Jel? Da. Sad, gotovo je, sad sam već rekao, znaš. E sad,
imamo dobru priču, ima dobru energiju, puno ljudi, svašta se radi. Ja sam gomilu ljudi recimo doveo u RTRK u kome radim i na te fakultet. Jako puno prijatelja koji su otišli, s kojima smo naravno u kontaktu, stalno se čujemo i super nam je, ali ti ljudi nisu na pivu petkom, samo poneki su tu. Ja sam odlazio kod nekih svojih drugara, recimo 8 puta sam bio u Americi, jednom čak na mesec dana, tako da sam skoro kao živeo tamo. Lep je to život, uređeno je, sve je fino, sve je super, ali nisam probio tu barijeru da nema nostalgije, da nema onoga što mi sve fali. I sad već, pošto sam se utrenirao, 8 puta sam bio, vraćao se, 9. put bi mnogo lako bilo. Sad sam poslednji put bio sa svojom suprugom na 2. medenom mesecu tamo i jako nam je bilo lepo, ali mislim da još uvek želim da pokušam ovde i da vidimo šta to može sa ovom našom energijom, našim potencijalom, šta to još može da se poboljša, da meni lično bude dobro, ja sam egoista, ja hoću sebi da napravim, baš me briga za vas, jel? Ali naravno, ako zajedno, mnogo je lakše, jedan čovjek ne može ništa, i ti ljudi koji odu, ti će da nam dovlače projekte i onda ćemo da imamo i dijasporu koja glasa, jer on će tamo da objasni svim onima koji su otišli da je ovo prava partija, IT partija i tako dalje. Politički, ne politički. Pesimista sam, ne verujem da će to da uspe, ne verujem da ćemo da uvedemo elektronsko glasanje za početak, ne verujem da ti laktaši, znači, ne verujem da možemo tim putem nešto da uradimo, ne znam još uvek recept kako da napravimo da bude bolje. Jako je teško pobediti te ljude, te političare ili koga hoćete, jel, da zamenite, jer oni su 24 sata političari i samo se time bave, a vi imate projekte, posao i ostale stvari. I znači oni se bave time kako će da završe nešto, kako će da pozovu prijatelje i da naprave sebi kombinaciju, a mi eto imamo svoje poštene poslove i bavimo se time i, jel, nekog nije briga, a nekog je briga i tako dalje. Treba puno truda, treba puno energije svima koji hoće da ostanu i koji žele da se potrude. Želim svu sreću i mogu možda i da pomognem, a ovima koji odlaze želim još veću sreću i ne želim im da se vraćaju. Nek su odlučili, nek naprave karijeru tamo, bitno je da nas ima svuda, jer to radimo već ne 100 ili 50 godina ili 300, to se dešava, ljudi idu, ljudi migriraju, znači nije to ništa tako strašno i ne treba se protiv toga boriti, ali dobra ideja i dobra inicijativa da probamo da nešto pospešimo i napravimo. Ne može, putevi, ali šta, možda kupiš svake godine drugog BMW-a i prodaš ovo. Hvala vam. Ti si javio prije, ali on je veći od mene. Izvini, ja bih samo htio da se ubacim kao replika. Ćao, sam Matija. Samo... Da, izvinjam se. Ti si sad rekao jednu dobru stvar... Pardon. Ti si sad rekao jednu dobru stvar, znaš, imaš ideju kako sve da se promeni, ali ne veruješ da to može. Da. Zašto bi onda uopšte bilo šta pokušavali? Znaš, ja imam jednu onako ružnu priču, ali samo bih hteo da ispričam jedan deo toga. Svi koji ovde kažu želimo da ostanemo, da se sve to promeni, ja imam jedan primer iz ličnog života koji onako baš dokazuje da kažem, vera u bolju budućnost polako svakim danom nestaje. Elem, ja živim tamo gde živim već evo 33 godine na istoj lokaciji i desilo se pre jedno 5-6 godina da se otvorio kafić bukvalno ovako preko puta koji drži policajac. 24 sata dnevno, muzika, galama, konstantno, mi ne možemo spavamo, ja imam i porodicu i sve, ok, ne idem na pivo s drugarima, ko što ti kažeš, jesu da mu drugari već mrze, ali ne idem na pivo petkom, tako da ne bi imao problem u inostranstvu sa babysitterkama. Ali recimo, ja imam primjer da zoveš policiju ili ovu komunalnu policiju, oni dođu, popiju piće i odu. Sreda, četvrtak, utorak, nebitno, 4 sata ujutru ti ne možeš da spavaš. I šta da radiš? Znaš, koje je rešenje? Ti
da prodam stan, da se preselim. Oprosti, a vlasni avion koji pravi lupinje iz detelinare. Eto, ima još primjera. Znaš, Ima, uđu na pola sata, popio vjerojatno dva pića po odu. Ali ne, ali mislim da to čuo u Kanadi, ali sigurno će vam tamo nešto drugo smetati. Znači, i morat ćete onda da nađete novi stan ili da se pomerite u Kanadi. Bio si u Americi, jasno ti je. Jedina razlika, ok, tamo isto ima i opasnih krajeva, ima lošeg društva, ima lošeg svega. Malo pre neko rekao, gledao sam Branko Kockicu. Da, ali nisi postao narkoman? Ko je pričao? Da. Znaš, tako danas ovi gledaju ne znam šta, pa nisu postali ne znam šta. Mislim, okej, okay, to sve kreće od kuće. Ali opet gde god ti da odeš, Nemačka, Švajcarska, Amerika, Kanada, nebitno, opet imaš neki sistem koji donekle funkcioniše. Neka i šanta, znaš, naš je totalno... Znaš, i onda se, uvek se postoji pitanje, okej, okay, ja ću u mojoj porodici napraviti najbolje što mogu, edukovaću decu, napriću ljudi od njih, usadiću im prave vrednosti, isto kao što su meni roditelji, ja da sam neki idiot, verovatno bi imao takvu decu, ali, okej, okay, sad ne znam, ali ovaj, pitanje se uvek postavlja, znaš, mi svi želimo da promenimo nešto, kad dođe do toga da promenimo nešto, svi budu, matri zalaznica, maj sutra, znaš. A druga stvar je, ja ozbiljno razmišljam o odlasku, mislim sad možda zvuči smešno, ali već 12 godina. Zašto se nisam na to odlučio? Zato što nisam konačno odlučio na to, jeste zato što, pa mogu reći, još uvijek sam imao neku nadu da ovde može da bude okej. Okay. Ali mislim da je najporažavajuća stvar, ako malo razmisliš o svemu oko sebe, znači mi kao da kažem, ajde, ljudi koji rade u IT-u imamo neki mikrosvet oko sebe, znači ti živiš i radiš ljudima koji imaju istu situaciju kao ti, imaju okej okay život i sve. Čim izađeš iza toga, to je katastrofa. A s druge strane, opet, ja ne znam šta treba da se desi da bi se bilo šta promenilo. Znači ti sad kad razmisliš da li je to politika, da li je to bilo koji deo sistema, sudstvo, školstvo ili šta već, šta treba da se desi da bi bilo bolje? Znači kao, ajde da menjamo njega, nebitno u čemu je, da li je politika, da li je školstvo, ajde da menjamo njega, da li, ko će da dođe? Znaš, svi pričaju o tome, imaš laktaše koji su sad glavni, znaš, a to su isti ljudi koji dolaze konstantno, znaš. Tako da postavlja pitanje da li ćemo trošimo vreme na to ili jednostavno ideš tamo gde je sistem, bar u nekom segmentu sređeniji. Izvinjavam se što sam upao. Ok, imamo još jedno uključenje i to je to. Ok. Hvala, Aleksandar. Ovako, drago mi je što ste se dotakli porodičnih tema na ovom vrstu diskusije. Pitanje je interesantno, šta sa našom decom ovde? Ono što sam primetio u Srbiji, imam sreću sa mojim firmom da dosta putujem po svetu, je ono što sam primetio u Srbiji je da se jako malo putuje. Znači, naš narod je u jednoj potencijalnoj jami, govoreći. Bio je neki podatak da je valjda 5% stanovništva, ne da nije putovalo, nego da nema pasoš. Sad, ne znam da li je to provereno, ali zvuči zastrašujuće. Možda neko to zna. Znači, savet za roditelje koji ostaju ovde, vaspitavajte decu da budu globalno, da razmišljaju globalno, a ne lokalno. Znači, da im se teme ne svode samo na ogovaranje političara, na naše teme o šalterušama, nego da kad im dođe neki stranac, da mogu s njim o nečemu da pričaju, o nekoj svetskoj temi. Toga ovde nema. Znači, do nas ne dopiru informacije s polja. Recimo, bio sam letos u Bostonu, u poslovnom putu, na aerodromu sam video ekskurziju, srednja škola, putuju iz Bostona, putuju u Evropu. Nisam mogu da verujem. Znači, nama je ekskurzija bila plafon Ivanjica, Kopaonik. Znači, to je bio vrh. Na fakultetu nam je bila glavna priča nam je bila na fakultetu u koji ćemo studentski dom da idemo sledeće godine. Studenti u Parizu s kojima sam bila neko razmeni studenta, njima je bila priča u koju će zemlju u Evropi da idu na razmenu studenta te godine.
Znači, nemojte da potrošite sve pare koje steknete za života na stanove, na te BMW-e i ostale stvari. Potrošite ih na slanje dece u inostranstvo, na koncerte, na razmene studenata, na... I čak i ako ta deca ne završe fakultet, imaće mnogo veću šansu da, da nešto urade. Eto, to je moj savjet. Hvala puno. Već mi javljaju da treba da završavamo, tako da imamo još jednu. Hvala. Dobar večer, želim svima. Ja sam Stevan Kranić iz Kikinde, inače po struci lekar u službi hitne pomoći, hitne medicinske pomoći. Ja se razmišljam iskreno da pobegnem preko za Australiju ili Kanadu. Evo, čovjek iste iz Kikinde, čuo sam sad priču kako šta funkcioniše. Najveći razlog je iz toga zato što ne želim da moja deca odrastaju u periodu u kojem sam ja odrastao i ne vjerujem da će ovdje uopšte biti bolje. Zašto? Zato što ja sam se bavio, i to jeste još uvijek se bavim boksom, profesionalno boksom za Radnički Kragujevac gde sam završio fakultet. Jednostavno nas, boksere u Kikindi su gledali kao, znači šljam, jeste, Buranije trenira boks, samo cigani, da, eventualno po neki dođe. Kad sam upisao medicinski fakultet, niko nije verovao da ću završiti medicinski fakultet. Ali eto, možda me taj sport jednostavno očasnao da teram do kraja i da ostanem uporan u svemu tome. Ali pre svega morao bih se zahvaliti svojoj porodici koja mi je omogućila da studiram negde i da odem na strukovnu razmenu u Nižnji Novgorod, 400 km istočno od Moskve, gde sam pohađao časove traumatologije. Trenutno sad sam zapošljen na neodređeno, imam ugovor do 1. oktobra. Konkurisao sam za mesto na prijemu u bolnici i direktor bolnice me sreo u operacionom bloku. U operacionom bloku zašto? Zašto volontiram tamo na hirurgiji, jer je eventualno jurim specijalizaciju koja ne znači da ću je dobiti, a jurim baš ortopediju. I rekao mi jedan direktor, kaže, Stevane, pa si ti siguran da ti je pametno da pređeš kod nas na prijemno? I rekao, da, zašto? Kaže, pa i to ti isto ugovor na, ne, na određeno. Jednostavno, lekar je otišao na bolovanje zbog određenih razloga i on će se vratiti. Kao, pa tebi je mesto u koncu. I rekao, pa dobro, ne, želim jednostavno da pokušam. Kaže, pa dobro, ajde, vidjet ćemo da te ubacimo. Tako da, generalno, ne znam, ne vidim ovde vašte neki sjaj u ovoj zemlji. Iskreno, meni su, u Rusiji bilo super, ljudi su me lepo dočekali. Sad što ti kažeš, treći svetski rat, ok, možda je dobro da se desi rat, ne znam, možda će se iskristalisati nešto. Možda neće, ne znam, možda će biti još gore. Ali generalno, mislim, stvarno ovde u zemlji Srbije ostati, ja iskreno ne mogu da uštedim ništa za sebe. Evo sad sam kumovo nedavno u Amsterdamu, a kum je studirao ETF u Novom Sadu i napustio fakultet u drugoj godini. Zašto? Zašto roditelji nisu mogli da ga školuju. I otišao u Amsterdam, popravlja biciklove. Znači, pazi, popravlja biciklove. Pazi, nema sjajan biznis. Zarađuje 1.500 evra mesečno i nije mu sjajno. I 1.000 evra potroši na stan i hranu i ostane mu 500 evra. I sad se oženio. I devojka, mislim sad, naravno, supruga mu iz Kikinde. I sad mu ništa ne ostaje. I sad, i sad bukvalno, znači, evo, ostaje mu neki minimalac, ali kaže, ti kad odeš tamo u bolnicu, to je sve organizovano, to odmah ideš na testove, odmah upoznaješ babicu pre vremena. Znači, jednostavno imaš organizovan sistem. Mi ovdje nemamo organizovan sistem. Ovdje ljudi, ako imaš para, možeš završiti fakultet. Nije da li si pametan, nisi pametan. Znači, bukvalno, znaš koliko pametne djece ima ovde u Kikindi, a da jednostavno jedni izbor im je bilo da upišu vojnu gimnaziju, pa imate posle vojnu akademiju da bi završili nešto. Jer su bili tako primorani da bi, država školova. S druge strane, ako nemaju roditelji par za školovanje, tups, ostaješ ništa, šta, mislim. Evo, večeras, iskreno, evo, večeras sam pričao sa svojim sugrađanima u Kikindi, gostuje Stoja, i jebana, cijela Kikinda priča o tome kako ide na Stoji. Sad lapsus lingve, izvinjavam se zbog psovke. I sad, mene užasava to zato što ljudi večeras idu na Stoju. Alo, ljudi, mislim, idete gledate Stoju koja će sutradan da bude nekom reality o farmi ili, ne znam, Veliki brat, šta se još emetuje. Mislim, alo, ljudi, daj, probudite se, gde ste? Tako da, izvinite, sad malo sam ja ovako
ispričao svašta, ne, možda ne baš teme, ali svaka čast ovima ljudima što idu preko i svaka čast ovima što se vratim. Hvala. Da, i ako odem, vratit ću se. Znači, ako odem preko, za jedno 10-20 godina vratit ću se sigurno, čisto da biste mi ulisao ostale mlade da odu preko i da se vrate isto. Hvala. Aco, sutra odlaziš? Da. Da li imaš nešto da nam poručiš, nama koji ostajemo? Da, da, ko je to rekao, držite se. Pa ne želim nikog da ubeđujem, ovo je isto moja bila lična odluka, razmišljao sam dosta o tome i ne želim i sad sam se suzdržavao da kažem isto šta stvarno mislim i održavi o svemu, jer ne želim da utičem na ljude, to treba da bude stvarno lična odluka i isto, eto, držite se, da, odlično, hvala. Bojane? Pa, kao što sam malo pre rekao, ne bežim od toga da se vratim za 3 meseca ili za godinu dana ako baš ne valja ili tako nešto, znači nemam problem sa egom da sad otišao sam pa moram da ostanem. Ono što me raduje da je nekako eto i ti što odu, tako nekako čujemo se svaki dan, pa i nije tako strašno. Tu smo non stop, tamo neki kontakt. Ja sam rekao sestri moje u Zagrebu, pa bit će skoro isto, sad se vidimo 2 puta godišnje, a onda ćemo se vidjeti 1 godišnje. Tako da, eto, želim nam svima sreću, kogod hoće nek oproba isto, pa nek se i vrati opet, i to je to. Što bi rekli, baba zna šta je Skype. Tako je. Imamo jedno malo iznenađenje od naših organizatora za naše putnike. E, dobro večer, ja sam Dušan ispred Coding Srbija organizacije, isto iz Kikinde, i znate kako imamo drumski lobby, kikinski lobby, i za tu stoje moram da pitam, ja znam 2 stoje, ovako medijske ličnosti, ne znam koja je u pitanju, onda znam 3 u tom slučaju, zaboravio sam na nju. Ovako imamo neke poklone, jedan ću da spustim dole na moment. Ovo je za Keleta. Kelet, ti pošto ideš u Kanadu, kupili smo ti jedne rukavice. Srećan put. Da. Aco, ti ideš za Nemačku, tako da ovde imaš jednu limenku vazduh iz Novog Sada, to smo posebno se potrudili da nađemo. I isto, apropo stoje, pošto ideš u Nemačku, ako kupili smo ti jedan CD, zove se Hitovi leta 2015. Imaš, recimo, ja ću da ću opročiti dobro, Igor Garnije, Marina Visković, Vesna Zmijanac, Tanja Jovićević. Potrudio sam se da izaberem ovaj disk za tebe, tako je da budiš pravi gastarbajter ovako, ili, izvoli. Hvala. Hvala puno. Miloše, za kraj. Da, komentar. Znači, nema pravog odgovora, nema da, nema ne. Sedite sa vašim partnerom, na papir napišite kakvi su vam uslovi, šta vas nervira, stavite, izračunajte sve i donesite odluku vas dvoje. I tako postupite. Naravno, nemojte se nikad, ajde kažemo sad, kategorički ispaliti mostove. Ako treba za 10 godina, vratite se, donesite nam neki posao, napravite firmu, ili ako ne, ostanete tamo, ništa, šaljite devizne doznake, država će od toga lepo živeti. Tako da u svakom slučaju biće koristi. Sale, za kraj. Da, pa složio bih se isto da nema pravog odgovora i da ako ljudi imaju dobre razloge i žele da probaju da odu, da jednostavno odu, ako su razlozi finansijske prirode ili neke sitne stvari koje im ovde smetaju, mislim da bi trebali se između ostalo konsultuju sa prijateljima, rođacima koji žive u inostranstvu, da čuju za stvari koje njih tamo muče svakodnevno, da uporede te stvari i da ako nemaju jako dobre razloge, da ostanu, da pomognu nama ostalima koji ostajemo da menjamo ovo društvo. Znači.
Ja želim da vam se zahvalim još jednom u ime naših organizatora. Želim da vam, eto, očigledno je ovo veoma, veoma važna tema i interesovanje je veliko. Nismo želi da damo odgovor, namerno je postavljeno pitanje otići ili ostati i odgovor niko od nas neće na kraju krajeva ni dati, individualno je za svakog od nas. Mislim da smo prošli jako puno važnih tema večeras i ukoliko mislim da svako od vas će dati taj odgovor sam sebi, a ukoliko neko želi da se bori za to da više ljudi ostane, tu smo da pomognemo. Hvala.